Još malo je ostalo do početka nove akademske godine, a na nekim fakultetima je već poznato kako će se odvijati nastava. Ekonomski fakultet odlučio se za online nastavu. Razlog je jednostavan, znači imamo veliki broj studenata koji nisu vakcinisani, veliki broj studenata koji je sa strane i mi smo procenili da je jednostavnije u ovoj situaciji nastaviti sa online nastavom kao što smo imali u prethodnoj školskoj godini iz razloga što se to pokazalo kao nešto kvalitetno, kao nešto dobro, veliki broj studenata je položio ispite, položio sa većim znanjem nego u situaciji kada smo imali uživo nastavu. Slično je i na Filozofskom fakultetu. Odlučili smo da najveći deo nastave bude organizovan online, jer smo procenili da bi bilo suviše rizično organizovati nastavu za najveći broj studenata na fakultetu, ako uzmemo u obzir Niški univerzitet, a nemamo baš dovoljno prostora da bismo mogli da podelimo studente u manje grupe. Ukoliko bismo otvorili fakultet za kompletnu nastavu uživo, to bi značilo da mi dnevno imamo pa najmanje 2.500 studenata aktivnih. Na Fakultetu zaštite na radu studenti će učiti po kombinovanom modelu. Znači, kompletno predavanje će biti online, a vežbe, računske vežbe će biti uživo za one predmete koje imaju potrebu za tablom, za rešavanjem zadataka, a teorijske vežbe će biti online. Po sistemu dve nedelje će biti nastava uživo, a dve nedelje će biti nastava online. Naravno, vodili smo računa i o tome da i Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u istoj zgradi, ukoliko bi mi naše 1000 i oni njihovih preko 1000 studenta doveli na fakultet, bilo bi to preveliki broj studenta za ovako mali prostor. Brucoši Fakulteta zaštite na radu će prve dve nedelje nastavu pratiti uživo na fakultetu, podeljeni u manje grupe.